A kada si ti sebi najlepša? Kada se okupam. Pa ne znam. Meni je to skroz nebitno kako izgledam. I što drugi misle o mom izgledu. Nisam ista kod druge devojčice. Sve devojčice se igraju sa utkama i ostalo, ja to ne volim. Nego se igram sa utićima i sa dečacima. Mislim da bi trebalo ko se čim voli da se igra. To ne mora određuje kakva je igračka, sa kim se družiš. Ali neke devojčice, neka deca to tako shvataju. Fudbal igram, a judo treniram 2 godine. Igrala sam fudbal kad sam bila u vrtiću i uvijek sam htjela da se igram sa devojčicama, a govorila su kao, ne može ti igraš fudbal. I onda su na kraju, na pretku, sam krenula sve devojčice da igraju fudbal. Igrala sam sve devojčicama protiv dečaka. Malo sam se nervirala jer nisu baš bile najbolje, pa sam ih trenirala i dečaci su ih trenirale. I sad su malo bolje. Imaju 2-3 koje su sa mnom u odeljenju, ali su igrale fudbal sa mnom. I to mi mnogo znači.